Здравствуйте, дорогие гости. Время за рекеп третьей сезоны. Как вы можете видеть на этом скрине, она была довольно успешна. Завершил я на втором месте, что значит, что идем директно в Лигу шампиона наредной сезоны. Из Ювентуса, из-под Роме, Интера, Милана, Наполия и Сампе. Из Лиги са испали Кьево, Парма и Перуджа. U Ligi šampiona sam debitovao u veoma jakoj grupi, prošao je kao prvi i na kraju eto ispao u četvrtfinalu od Bayer Leverkusena na jedan veoma surov način i u kupu konačno nisam ispao na samom startu, već sam čak došao do finala i eto izgubio od Intera. Opet na neki, da kažem, surov način, plus onako igra kvalitetno ispišala po meni, sve ćete vidjeti sada, nisam udario ni kont od tad, mislim, jebi ga. Ali dobro, ništa, ajde da vidimo najpre transfere i ostale stvari, džuđa buđe, pa ćemo preći na review igrača i tako dalje, tako dalje. Dakle, evo ga, Dybala, to sam već rekao u prethodnom klipu, je došao za 10 miliona. Jakub Kučera, klinac neki, je došao za 2,6. Kingsley Coman je stigao za 9,25 iz Juve, a Lucas Evangelista za 7,25 iz Udina. Danilo iz Porta za 6,5 miliona. Matijas Ginter iz Dortmunda za 2,5 miliona. Ginter je bio na transfer listi u nemačkom klubu. Dorija za 23 miliona eura iz Marseja, Berard za 20 miliona eura, Emanuel Desmet, ovo je neki regen sa problematičnom frizurom, Jiri Belek za 5 miliona, golman, samo 17 godina, refleksi 19, vrlo, vrlo zajedan tip, Filipe, klinac neki iz Belenenseša, 17 godina, odmah sam joj prosledio na pozornicu u Albino Lefe, i Luciano Vieto koji je stigao u zimskom prelaznom roku iz Juvea za 8,5 miliona, koji je tada se podigao fenomenalno ovaj drugi deo sezone. I verovatno će imati malo veću montažu naredne godine, vidjet ćemo. Što se tiče odlazaka Lorenzo Insigne je napustio klub u Manchester City za 71 milion eura. On je kupljen od igra samo jednu sezonu i tražio da ga pustim. Zainteresovani su bili Chelsea, City i Liverpool, Arsenal. Mislim da City i Englezi koji su puni para. Bio je to još Bayern, ja mislim. Tražio sam 75 miliona, javili su se Liverpool i City. City je ponio neki 30, a Liverpool 45. Ali nisam uspio da nagovorim Liverpool da poveća malo tu ponudu. Toki City došao te cifre 81 milion, što je fantastična cifra i to sam, rekao bih, veoma kvalitetno potrošio na ovaj igrač. Pardon, Luka Čivilin je odšao Ajax za 3,3 miliona eura, Swagger u Nacional, to sam još rekao, za 725k, Guido Marilungo u Verona za 4 miliona, Gagliardini u Cagliari za 4,4, Davide Brivio u Parmu za 1,5 miliona, Jakopa Sava za 3,8, Cataniju za Pacosta za 12,5 miliona Porto, Musa Kone u Modena za 205k, Leonardo Gatto u Peruji za 3,1 milion i Rigiono Brago za 2,3. Čas je bilo u letnjem praznom roku, znači nije bilo transfera, da kažem, bitnih u zimskom, osim Vijeta, ovi koji su došli, ali ko zna što će biti sa njima. Ukupno sam potrošio 106 miliona, zaradio sam 106 miliona, tako da sam, što se tiče obeštećenja isplaćenog, kako se da je došao do nule, znači nisam u neko sad minusu, šta ti ja znam. Dobro, to smo već odradili, sad ćemo da vidimo, ajde review igrača, ajde. Perin, 44 puta je bio na golu, 7-0-9, za golu nam više nego dobar učinak. Leali, on onako ponekad Kenja što ne brani pa ga pustim i onda ono odbrani, ne znam, neki šut, započne četvrtu utakmicu i onda kao je šef, kao sve okej, ono kao sad sam srećen i tako dalje. Takav odnos mi je, ono, imamo Konstantin Nike, odigrao
10+6 utakmica ove sezone nije loš igrač uopšte, ali ovaj nezadovoljan je i ne zna šta će biti sa njim. Nikola Muru, 20+8 utakmica, kvalitetan igrač, ovaj veoma zahvalan, ja bih volio da on ostane. Što se tiče Dorije na meti, Atletika, Benfike, Monaka i Rome, ali ne želim da ga prodam, to je ovaj neki moj stav, vidjet ćemo što će biti od toga. Alberto Mazzi je bio ovaj, da kažem, ključan igrač 15 sezona, ali sad je bio u rotaciji ili čak neki backup, igra manje od Pontusa i Jansona. Matias Ginter, 41 utakmica, on je bio Darin partner. Lukas nije statni leback, 35 utakmica, dosta dobro napreduje. Lukas je količno miškica na Eurovat. Čas je zainteresovan za njega, ali od toga verovatno nema ništa. Gila Romero, 52 utakmice, 4 gola, 1 asistencija, 7-0-2. On je materijal Madrida i Benfike. Lorenzo Pesetik, 44, 4 utakmice, 7-0-3. Lorenzo moćni kapitan. Mario Puljez, ove se on igrao više nego ikada. 54 natupa za Primaveru, plus na ovim mojim 50 utakmicama. Eto, utakmice plus 10 puta, ušao su opet 2 gola, 6-9-10. Lukas Evangelista, 7 puta počeo, 7 puta ušao iz klupe. Nezavljen zbog statusa ekipi i vidjet ćemo što će biti sa njim. Luka Lazanija je imao jednu tešku povredu na 34 meseca. Na kraju je samo 23 plus 7 za njega. Timo Werner, ono fantastičan, 37 utakmica, 32 gola, 7-32. Fabio Castellano, i on je kao Lazan, je dosta dobio poređe, na kraju 19 plus 12 utakmica, 3 gola, 5 asistencija, možem i moram mnogo bolje od toga. Daniele Bazzelli, kapitan ekipe, na meti je Juventusa, 37 utakmica, 1 gol i 6 asistencija. Dačo Pantić je igrao više za premijeru nego društva, 51 utakmica za tu mladu ekipu, 13 golova, da je samo 2 puta što skupe i on jednostavno nema budućnost ovde i vjerojatno će napustiti klub. Domenico Berardi, 30 utakmica, 23 gola, 7 sa penalne pogreši, 20 asistencija, fantastična sezona za njega. Rekao bih da je on MVP. Cristiano Turizi malo ima loši učinak, jednostavno nije toliko igrao, ali se nadam da će nadam se da biti drugačija za njega, malo srećnija. 51 utakmica, 21 gol, 4 utakmica, a tim plus 9 puta ušao iz klupe. Kingsley Coman, zbog njega je smanjena minutaža ovome Tuiziju. Kingsley Coman je bio vrlo blizu double-double učinka, 11 gola, 9 asistencija. Paulo Dybala, koji je više igrao maltene kao neki AMC nego kao špica, kada je igrao kao špic, bio je neki fullback, tako da i nije dao nešto mnogo golova. Nije ulazio, nije dao nešto mnogo golova, nije ulazio u prilike. Ovo je toliko često, kao recimo Venel ili Vieto, koji su baš onako bili previše ofanzi. Dakle, 7 golova za njega, 13 asistencija, što nije ni malo loše. Luciano Vieto, 14 asistencija, 2 puta ušao, 13 golova, 4 asistencija, 31. To je taj neki učinak moje prve ekipe, ovaj, tako da eto, mislim, što se tiče planova za narednu sezonu, vjerojatno će otići Nika, Mazi vjerojatno ostaje, Ponce Jansson vjerojatno ide, Ginter ide, najverovatnije, u slučaju neke dobre ponude, Dača bi trebalo da ostane, Dinje ostaje, što god se desi, Romero, slučaj neki ekstra ponude može da napusti klub, Kristi Goste, Pljeza ostaje, Evangelista može da napusti klub, Lazanija ostaje, Tim Werner najvratnije ostaje, opet u slučaju neke vrhunske ponude može da ode, Castellano ostaje, Bazzelli ne zna šta će sa njim, pošto mi sliže po čanci ćemo pokušen ko, Dačo Pantić vratno ide, stvari sigurno ide, samo pitanje da će biti pozornice na neki permanentni transfer, Berardi ostaje, Tulizi ostaje, Kingsley Coman verovatno ostaje, Dybala ostaje i Vieto ostaje. To su znači neki planovi, ćemo šta će se ostvariti od toga. Tillemans, Juri Tillemans, srednji, ovaj, da se kažem srednji napadač, o bože, sad sam ustao, ja se izvinjam, ovaj, prosto ne mogu da razmišljam, gluk sam sad u ovim trenutcima.
futbaler Anderlehta 20 godina, isticao moj ugovor, tako da sam morao da reagujem, nisam htio da ga pustim da ode za dž negde. I na kraju sam potpisao njega na Bosmana, on stiže 1. jula za 25 miliona eura, stiže Nika Sule. I nenormalno se sećam zbog toga, lik je brz, lik je visok, jak, prosto fenomenalan igrač za Atalantu i baš sam ono super happy zbog njega, on i Dorija, fantastično, i neki Miroslav Adamec koji stiže iz Viktorije Plzena, ima samo 15 godina, on deluje pravi kao neki talent, vidjet ćemo što će biti od njega, ali sam ono baš sretan zbog Suba i Tielemansa i mislim da će Atalanta biti jača sledeće sezone i nadam se da ćemo moći nekako da srušimo Juve, mada ono neću Kenja previše, ko zna ono kakvi transfer će biti, ali naravno sam prešen zbog Tielemansa i zbog ovoga Sula. E sad, hajde uradimo review lige, recimo, prvo pa ću postati se bacimo na kup. Evo ovde možete vidjeti fixtures u ligi, porazi od Karpija, te Genove, Fiorentine, Juvea i Intera. U ligi šampiona se izgubio od Ajaxa, u kvalifikaciji u playoff, znači 1-0 je bilo u Amsterdamu za njih, kod mene 3-1. I onda grupna faza, prvo mesto, ubedljivo prvo mesto. Atletico koji je inače bio šampion Evrope, prošao dalje na guzu, kao drugi, City treći, Dinamo Kijev četvrti. U četvrtfinalu je šampiona, pobeda 5-1 u Gelsenkirchenu protiv ovoga Schalkea, 20 šut ima, Werner pogodio 3 gola. U revanšu je bilo 2-0 za mene, onako rutinska neka pobeda. U četvrtfinalu sam izvukao Leverkusen kod kuće 1-1, bio sam onako bolje, zaslužio sam pobeda, jebi ga, i u revanšu, znači najluđa utakmica ikad, verovatno, mislim, gubio sam 2-0 na povremenu, pa se došlo do 2-2, pa sam čak poveo i odmah sledeći highlight, znači nisam stigao da nije mi uradio izmenu, nije ništa uradio, je prosto jednostavno, samo se nastavilo, primio sam gol, i na kraju, duga lopta, baš govoru tvojom fazom, pump ball into box, slobod loptu došlo, pa pokem pala i likim da ga, mislim, no comment. Što se tiče kupa, tu sam zabeležio pobjede protiv Katanije, Rome, u polufinalu sam igrao protiv Milana, 2-1 i 1-0 i poraz na kraju od Intera na neutralnom terenu Olimpico, stadion u Rimu, 1-2. To je utakmica bila krajnje čudna, jer nisam mogu da računam na Murova, na Ginter, na Pugliese, Valzani, Venera, Castellana, Berardija, Tulizija i Komana. 9 igrača, od tih 9 igrača 6 startera, da tako kažem, na klupi, gde je klupinica? Ne to. Evo možete vidjeti statistiku, totalno egal meč, ali ja sam dobio crni karton u 71. minuti, to je promenilo sve. Oni su posle toga reagovali, dali dva pogotka na kraju meča, Borini u 80. i 85. minutu. Mislim, ovo vam sve govori, pogledajte samo moju kupu, kako se gomila nekih klinaca, mnogim igračima sam morao dam ovaj broj pred ovaj meč, tako da ono, Pantić je čak ušao, toliko je bilo gadno da je morao Pantić da uđe. Ne kažem da je Pantić najveće bolje ikad, ali jednostavno nije bio u planu za ovu utakmicu. Igrači su otišli igrati za svoje Under 21 repke baš na dan, utakmice baš na dan finala, i to ono baš onako me iznerviralo, ali šta da radim, nije do mene. Uglavnom, eto, to je to, kako se zove, kažem, jako uspešna sezona, drugo mesto, prezadovoljan, četvrtfinal Lige šampiona, prezadovoljan, ali opet mi je jako krivo zbog načina koji sam ispao i finale kupa. Nadam se će sledeće biti još bolja. Zadovoljan sam svojom ekipom, sviđa mi se kako izgleda. Ono što je sada problem, mali, to je ovaj promises screen gde Romero, Dinje,
Tača Vazeli i Werner kukaju da pređu u bogatije klubo i vidjet ćemo što će biti od toga, ali kako se zove, trudim se maksimalno da od Atalante napravim baš onako moćan klub i nadam se da će se to vidjeti i da ću ove sledeće godine možda konkurisati za tu titulu, mada Juve je jednostavno prejak. Ukoliko dođe neko i kupi Pogbu, zaista bi mi učinio veliku, veliku uslugu. Lik je mašina, ali opet ja čekam više od Pogbe da se Tevez penzioniše od Valda negde, mislim, lik je nestvoran. Hvala, to je to ljudi, hvala vam. I čućemo se za nekoliko dana.